U iščekivanju Deda Mraza za decu je organizovana kratka predstava u kojoj je glavni akter bio klovn. Deca su imala zadatak da nacrtaju crtež za Deda Mraza koji će mu predati pri dobijanju poklona. Nakon predstave Deda Mraz je konačno došao i paketići su podeljeni. Voliš Deda Mraza? Da. Ne bojiš ga se? Ne. Voliš kad dobiješ poklon Deda Mraza? Da. Poklon? Dobio sam slatkiše. A još nisam siguran da li sam dobio igračku, pošto ovaj tu deo ne mogu da vidim. Nisam ništa siguran šta sam dobio. Jesi zadovoljan? Jesam. Jel voliš Deda Mraza? Da, slatkiše i ne znam još. Tako nešto. Da. Nakon podeljenih poklona, Deda Mraz je otišao kod neke druge dece kako bi i njima podelio poklone, ali se pre toga obratio nama. Deda Mraz je jedan sjajan lik koji ima bezbroj načina da dođe. On je jedan veliki čarobnjak, jedno veliko dete koje ima puno mašte, a kad imaš maštu, onda možeš svašta, da, i tako ja mogu da za tili čas se pojavim i tamo. Malo lepo i čekamo te sledeće godine. Naravno, ja vama čestitam novu godinu, budite dobri, i vi veliki, i mali, i vidimo se sledeće godine. Živeli, a sad jurim, pošto me čekaju druga deca, prijatno! Ćao, čao! Paketići su stigli na U Eko televiziju gde su deca zaposlenih dobila po paket slatkiša.